Nije ništa. Nije ništa, nije ništa. Uhvatio ga brzo. Debice! Debice! Dobro je, dobro je. Šta je sve? Filipe! Čime ga udario? Au! Dobro, ne juči mi danas. Samo persing. Lud bre, Đuka, što si smrad udaraš? Bolestiku, bre, bolesti jednom, bre. Utečka jedna smrdila. Jebe se usta, bre! Da spavanj udaraš momka, pizdo jedna malo. Jebe dok se jebe, ti si isto, ovdje se ljubi. Bolestiku, bre, bolesti, bre. Bolestiku jedan. Pomerite se, daj sklonite se. Dobro, bre, evo, taj Aj, pomerite se, da. Pomerite se. Aj, sklonite se. Pomerite se, svi pomerite. Ajde. Udario ga, brate, ti. Dobro, dođi avo. Udari u mene, pa šta sad? Pa da. Ajde. Udari čovek. Voda neko malo. Samo je smrda. Sad ću ja tebe. Miljana! Ide sedi tamo, bre! Koga je udario sam? Opet ću skloni, dato skloni se. Ja to Ne, idi tu moj krevet. Filipe, ajde idi tu moj krevet spavite. Idi tu moj krevet spavite, ajde. Ajde. Uzmi njega i iznesi tamo. Filipe, ajde u moj krevet legni. Odvedi ga do mog kreveta, slobodno. Slobodno, odvedi ga do mog kreveta, onda ga vodi u moj krevet. Reci to lično. Ajde, nek dođe. Nek dođe, ajde. Ja tresam se kako to, odvedi ga do mog kreveta, Teodora. Idi tamo, simo u moj krevet, ajde. Filipe, bravo. Filipe, bravo. U moj krevet ću postaviti. E, tako. Ajde, dođi kad donesemo vama. Ja nisam nikom. Nemoj sad da Aj praviš nemoj da se mečuš i ti i tvoji konfliktni odnosi. Boli me kurac iza tebe i zasnije. Da ti ja kažem. Pomijela se neke stvari, bit ćeš kažem. Naravno, i neka, i... Nemoj ja pominjem šta vi radite ovdje. Mina. Ajde, mani. Naroda nije. Pa kaži mu, pa dolazi prvi. Filip će da ga udari, razumeš i bit će haos. Jebaću ti mater! Ili ovaj govnar ili ja! Jebaću ti mamu! Jebaću ti mater! Znači, ili on ili ja! Filipe, Ili on ili ja! Filipe, Ili on ili ja! Filipe. Znači, ili on ili ja! Znači, ili on ili ja! Jesi rekao da me ostaviš na miru? Ili on ili ja! Jer što me maltretiraš, brate? Što me ne ostaviš na miru, brate? Ja ne mogu da verujem. Nego udario kad je ležao. Čoveče, grlimo se, nismo ništa radili, obučeni čoveč. I tebe? Mrš, jebem li ti mamu u pičku, jebo me pas s kim sam bila. Dobro, a? Malo ima krvi unutra. Jebaću ti mater, znaš! Jebaću ti mamu! Jebaću ti mamu u pičku! Filipe. Jebaću ti mamu u pičku! Jebaću ti mater! Znaš? Jebaću ti mater! Filipe, dođi ljubi. Jebem li ti mamu u pičku!